dete. Još kad je policija i ove nadležne ekipe kad su prokrčile taj put od kuće do puta, pa to da vidiš ti kolike su to rupe, devijacije, pa tu ni sad kad je očišćeno to ne može, teško se spustiti. I to sad sve baca ponovo. Molim lepo, otvara se pitanje. Na roditelje. Pa naravno, ja sam prvog dana rekao da roditelje je trebalo staviti u pritvor. Ima zakonski osnov za zanemarivanje deteta. I mogli su u pritvor da budu stavljeni. I da se radi sa njim. Jer ovde nema ni jednoga dokaza koji upućuju da su ovi ljudi počinili to ubistvo. Nema dokaza. Ja pričam o tome. Nijedan dokaz ne postoji. I nemamo još zvanično objavljen nalaz sa sudske medicine vezano za smrt ovog čoveka u policijskom pritvoru. To su neke stvari koje upućuju na to da nešto tu nije u redu. Vezano za istragu. Prvo je bila napadana majka u javnosti, da je prodala dete, pa posle toga ne može to da se napada, su napadani, da su ja sam rekao da je majku sad i oca... Sad će ponovo roditelji tako da je, budu tako na je, tapet. Tako je, ali a deteta nigde. Nigde deteta nema. Jel možemo da... Veliki je protok vremena od momenta kada je prijavljeno, veliki protok vremena, mnogo tragova nekih, mnogo saznanja je Pavke prošlo onako bez veze, tako da je, ja sam prvog dana rekao, što bude veći protok vremena, to će biti teže rešiti slučaj. Što je veći protok vremena? Ma daj Bože da je živa i zdrava, ma, da su, ja kažem, ne znam, i da je neko... I da je neko dete usvojio, da, prodao, neka, samo nek je živa dete, bit će to jednog dana velika devojka i tako dalje, u nekoj porodici možda odnegovana i tako dalje. Ali mi kao služba, kao država moramo da znamo, mora to da se spreči. Pazi Pavke, to je selo, to je ruralno područje da dete nestane. Retko naseljeno. Tek tako, tako je. I da ti nađeš neka dva dunđera, razumeš, koji su se pravili polukružno kretanje i pri brzini od 20 km udarili dete, onda ga zadavili i bacili na deponiju, a zatim prebacili narednog dana sa deponije. A narednog dana već je sve blokirano bilo, i te deponije, i sve bilo blokirano od strane policije. Tu nešto nije u redu.